To je taj sistem. I kako ti onda dalje išla robija, ovaj, da li se dešavalo, šta se dešava kad neko, na primjer, izlazi napolje? Kad neko izlazi napolje? Pa zavisi na školu kogu, mislim, ono, naravno, ako to si dobar s tim čovekom, mamo, namo, završio robiju, razumeš? Znaš, i da to slavlja, razumeš, pokupuje se, slavi se, razumeš, prosto, ono... Kao da mu je rođendan. Kao da mu je rođendan, brat. Ma, kakav rođendan je smešan, brat. To je ludilo, razumeš, znaš. I ti onako gledaš kako ljudi odlaze, a ti si dalje tu, razumeš, ono. A, brate, imaš još da giljaš, fino, razumeš. Jeste 3 godine, ali veruj mi, 3 godine je mnogo. Što je moj drugar rekao, koji je robio preko 10 godina, ne znam ja. Kad sam njemu rekao, joj, brate, koliko ću više ovde da budem, ono, a on tu već 10 godina. Ja kao ono, znaš, kome pričam, i on kao, brate, ma bre, kaže, zverka, kaže, bre, i Danja ovde mnogo. Tako da, znaš, ono, ma ti, ono, gledaš sve kako idu, nije ti, brate, prijatno, jevo te, sve, okej, do, super što ide, znaš, na, super, ali, brate, nije tebi, kad ćeš ti ideš. Tako da, ono, otko znam, monotonija jebi ga, znaš, svaki dan je manje više jedno ti isto radiš, nemaš ti to što nešto novo da izmišljaš, da ovo, da ono, da imaš ti bar prijatelja i on, ide vožnja, brate, šta da radiš? A je li bilo šverca u smislu droge u zatvoru? Jesu, ovaj, pokušali su jednom ili dva put bupove te, znaš, bupove, ali su toko ono, prošlo im je, ali ne, tu nisu količine to nešto, malo samo za njih, tu imaju da se čačke, razumeš. Ali toliko su glupi, ono, debili da su, odrade se, razumeš, i idu tako, brate, paviljona, razumeš. Tebra, tamo, cinka, roša, koliko hoćeš. Znaš, ono, tamo, pokretnih kamera, koliko nećeš, ne bi verovao. Samo snimi, buraziru, ovde komandira, kaže, ti ne znaš, ovde kaže, ovaj, ono, ajmo na pišanje, ti burazir na pišanje, pišeš pozitivan. Ajmo u samicu, ajmo u zatvaranje, ajmo da te odvalim od blata. Si bio u samici ikad? Ne, nisam. Nisam, ono, hvala Bogu, mislim, znaš šta, vidi, u jednom trenutku mi je, brate, od svih onih ludaka, tamo, brate, ono, sam poželao, brate, da odem u samicu. Ne mi veraš, čak sam... Meni se, kažem ti, glava tamo, u jednom trenutku bi napravio bi ovo ozbiljan problem, lupo bi nekog, samo dodam u samicu, jer ne mogu da izdržim više tu sa milijun ludaka, čim se probudiš, ono, znači, katastrofa. Ali, imam s tog jednog drugara koji me, brate, ono, kao fazon, nemoj izdrži još, ne znam ja koliko, malo, brate, ićeš, brate, u poslu, ono, poluotvoreni, otvoreni, ćeš vikende vidjet, ćeš, brate, drugare, izaćeš napolje, znaš, imaš dva dana vikenda, se vratiš. Imao sam te neke okolo, ono, znaš, ono, drugare koji su me držali u pravom smeru, brate. Kako posjeta izgledaju? Evo, to je jezivo, brate, to... A i što je meni jezivo, znaš, što mene, ono, provedu, pa me 5 puta skinu, ne znam i ja šta... Jedan sećam se, jednom sam s Jocom Amsterdamom bio tu, ono, jedan drug, smo se, brate, smo se skidali, brate, pre nego što moraš da se skineš, prema ono da se klasično sve i da se zakašlješ, klasika, sve, razumeš, moraš, ovoj, okej, ovo, sve dodariš da bi, ovaj, onda se obučeš i onda prolaziš, ovaj, tamo gde te čekaju tu salu, ovaj, i onda sjedneš i čekaju te, brate, ovaj, drugari, dolaze ili te već čekaju, znaš. I sjećam se, bio sam crn tu, jednom pored mene, znaš, ono, znaš, ono, pio bih ga, znaš, ko je to glava, razumiješ, i baš se našao ja i on, da se presvačimo zajedno tu, znaš, skidam ovo. I, brate, ulaziš tamo, ono, vidim, kad sam idu drugare, posle, a da te ne lažem sada, 8 meseci, 9, ne znam ja, prvi put kad sam ih video na poseti, kad sam došli, pošto prvo ne mogu ti dolaze na posetu drugari, razumeš, dolaze ti rodbina, ono, Keva, Čale, mislim, meni Keva nije znala, nije bitno, burazer, vam ono, e, ti tek posle 6 meseci dobiješ neke tačke, gde možda biraš produženu posetu, produžen za spisak ono što ti dođe, od drugara, razumeš, evo ono, ja sam pisao, tražio sam ono to, ću im drugare, već reći. I ono, kad sam ih video posle, nego što oni imaju tamo, ono, ozbiljno, ono, da ih, brate, ozbiljno ih smaraju, pretresaju, svašta nešto, razumeš, ono, da ne pričamo
o ženama isto, onda življavaju da im ono, brate, skidaju, da im guraju to dole, ono, naš prate, naše to, ne, zamisli normalnim ono osobama koji hoće dođu posle to, to da življavaju, znaš. Tako je, ljudi, sećam se prvi put zaplako kad sam ih vidio, ono. Znači, zaplako sam osjećaj, znaš, ono, brate, kao da ih nisi vidio, brate, ne znam. 10 godina je da ih nisi vidio, ne postoje ono. Okej, okay, čujem ih neke, ne mogu baš sve, ali da ih vidiš, kažem ti, meni je bilo ono, ludilo mozga, brate. Uh-huh. Baš ludilo mozga. Uh-huh. Napomenuo si, žene, kako te seksualne potrebe ljudi obavljaju u zatvoru? Pa kao što sam ti rekao, neki se peglaju u WC-u, razumiješ? Mnogi se peglaju u WC-u. Vidi, ja sam, ono, srećom imao, brate, to se zove prc posete, brate. Ali moraš kao da odradiš to neki vanbračni ugovor ili kako se što zove, sad sam ja zaboravio. Ona potpiše tamo na 2 svjedoka, ja isto, i zatvor, ona pošlje sve to, ode tamo, ispečatira se sve to, blablabla, da ne smaram. I ona je kao meni kao vanbračna žena ili tako nešto. Supružnica, ne znam kako se zove to, da se ne izlupam, ono da me ljudi ne shvate pogrešno. I mi smo sad kao ono, može mi dolazi na te prc posete, od 3 sata. Razumeš? Mm-hmm. Tako da, ali bukvalno, tamo neće ni žena ti dođe. Znači, tamo neće, toko je odvratno te sobe gde imaš, gde bi ga odnose. Znači, žena neće ti dođe. Sve će moji drugari ima ono, žene nisu te da dođe. Znači, toko je odvratno. I ovo imao sam neku lujku, razumeš, tu koja si ono, nije mi bilo devojka ni ništa. Ono, znaš, prsta za mnom, ono, cijel život za mnom, ono, znaš, odlepila, ja nju, ono, kao šta će, razumeš. Pa to će ona, vidim, ovo, vrh, brate. I ja se srećam, veri mi, ono, do 100% ljudi, 80% njih nema, brate, te posete prca. Znači, možda namisliš ti ljude koji nisu, po ne znam, koliko godina imali seksualno, onda sam, a, strecu, ono, znaš, ja sam tu imao sreću, brate. Ja sam bio s toga tiče zbrinut, brate. Da. Ali nemaju često isti osuđenici, to jest osuđenici za različita dela, nemaju jednak tretman. Pa vidi, ti kažem nešto, mi tamo smo imali, kako misliš tretman, nemaju... Nisu jednako prihvaćeni. Pa zavisi, naravno zavisi koje delo. Misliš od strane nas ili od strane vas i od strane ovog formalnog sistema? Naravno, vidi, ti manijaci, silovatelji, pedofili, ne znam ja, ti ljudi su katastrofa prihvaćeni, ali oni imaju isto te prava, isto te posete i tako te stvari, razumeš? Ništa im to nije uskraćeno. Ali, brate, njima je pakao zato što ih, razumeš, ono, ne znam, tamo, ljudi maltretiraju tamo, razumeš, ono, nije, brate, ono, lepo uopšte, ono, od kada oči otvore. Mada, da ti kažem nešto, u zadnje vreme se i to promenilo, u zadnje vreme i oni, ono, imaju neku, ono, zaštitu od tih komandira i tako to, znaš. Možeš da najebeš, brate, ako ih, ono, ne znam ja, ako im nešto uradiš, razumeš. Neki će dopustiti, da neki neće, razumeš, znaš. Sve se to promenilo, nije to bilo baš ko pre, brate, da, ono, da možeš da ih, brate, za to što su radili bi im, ne znam šta radi, znaš. Promenila se vremena, brate, nije to baš više tako. A onda, kad se to sve približilo, jeli, kraju, kad si otišao, koliko robije si odlažao u tom poluotvorenom? Pa možda nekih, sam bio godinu i po, ja mislim. Pola? Da, u 5. paviljonu. U tom zatvoreno, evo, skozi. Godinu i po, ili možda malo jače, ne mogu više ni da setim tačno. I onda sam, baš sam dugo probao, ja sam trebao, moram mnogo ranije da budem pušten, s obzirom na visinu kazni i na vladanje, razumeš? Ali, kažem ti, tamo, ono, zli ljudi, svašta govore, lupetaju gluposti, da dolazi do komandira, do vaspitačice, do onamo, i onda, razumeš, te namerno drže tamo, sve duže. I dolazi jebiga dan kada ja moram pići, razumeš, ono, u 8. paviljon. I brate, ma sjećam se da sam, rekao, brate, ideš. To ti je kao dve dimenzije, kao raj i pakao. Znači, ono, hoćemo ti kažem, ja kad sam došao u 8. paviljon, kad sam dolazio onako, kad su nas izvodili kroz kapiju zatvorenog dela, idemo kao osmo, znaš, kao otvorenom. Ja kad sam došao tamo,
brate, drveće, ono, ovamo sve vrane, sivo, ovamo, znači se bio lep dan, ono, ludilo, razumeš, drveće, ono, zelenilo, ljudi pikaju basket, ovi treniraju napolju, prostranstvo ozbiljno, ja kažem, brate, kod je sam ja došao, znači, ne možeš da veruješ posle tog tamo ludila da si došao u ono, vrh, razumeš. Samo što tamo mora da se radi, znaš, to je radni paviljon, znaš, tamo svako dobije, ovamo ovaj radi o kuhinjama, ovamo radi, ne znam ja šta, u vatrogasnoj, ovamo radi na njivi, svako dobije svoje šta radi, razumeš, uređivači parka, svako ima svoj posao. Šta si ti radio? Ja sam bio tim kao nekim vatrogascima, kao znaš, gde sam radio, ono, prvo sam radio tamo na đubrištu, brate, što nema veze sa vatrogascima, ali to je kao slobo toga, ma ne možeš da veruješ. Sam tamo, ne samo ja, nego ti, mi koji smo tu, no, čistiš ono, lopataš ono đubre, oko me, to mi je bio pakao, ono, tu samo dođem, ono, bacim peglu, dok sam se navikao, ono, bacim peglu svaki put kad dođem, ono, to ono, šta liči katastrofa, da ti ne pričam, preskočim taj deo. I onda sam posle, razumeš, ono, isfolirao, brate, mislim, isfolirao, brate, bilo mi muka, tu stalno da radim, onda sam išao, radio sam van zatvora, izađeš van zatvora, uveče, u 10, odeš u hotel koji je na 100 metara od zatvora, ali hotel koji nema veze sa zatvorom. I ti kao čuvaš noću taj hotel, ti si kao noćin čuvar, a zatvoreni, razumeš. I, brate, vraćaš se, tu blejiš celu noć, samo ne smeš da spavaš, razumeš, on imaš svoj deo, kao da blejiš. I šetaš se tu da razumeš, ono, ja, imaš govornicu, pričaš s kim hoćeš celu noć, možda što hoćeš. Naravno, ne smeš da napuštaš taj deo, razumeš, ali, brate, tu ti ulica, ono, napolju si, te, brate, nisi ono zatvoro. I mora da se vratiš u 6 ujutru. Nazad, na brojanje koje je u 6 i 10. To je to. Ja sam to peglao bukvalno do kraja robije sam peglao tu taj posao. I onda su mi na kraju zbog jebiga tu kao ono zabušavanja i kao ono olakšanog rada tu na stelin da radimo prebacili u Pančevo, tako da sam robio i u Pančevo. Ja, kako je to izgledalo? Ma Pančevo baš. Ma, vrati, kad sam došao iz Zabelo Pančevo, poželio sam sratim u Zabelo, ne vjeriš, jako je ono kao Pančevo, tu je Beograd, beogradski komandiri, beogradski, razumeš ono, to drugačije ono mentalitet, razumeš ono, vamo nas ne gotive, ima ljudi koji nas gotive, ali glavno nas ne gotive. Jel postoji, izvini, ta horizontalna podela u neformalnom sistemu na Beograđane, ove one? Znaš koliko, znači ti ne bi verovao, nas požarevljani, brate. Naravno, ima drugove požarevljene koji su super momci i tako to. Ali generalno, brate, ne samo Požarevac, brate, veruj mi, i okolni gradovi i drugi, generalno nas Beograđane ne mogu na neki način da svare, brate. Ja, to mi nikad neće biti jasno, razumeš? I stvarno ima toga, razumeš? Uvijek ti oni neku u kontekstu dobaci, a Beograđani, znaš, ono, kapiraš, razumeš? Mnogi stvari ti ne dozvoljavaju, s tomo gledaj kako meni pušta ovog koji je tu iz Požarevca da bude na telefonu po pola sata, a ja smem 15 minuta, koliko i treba, koliko svako mora. Razumeš, ja prekoračim minut dva, ovo me zove u kancelariju, hoće da mi jebe mater. Budiš još jednom prekoračio, ovaj brat ble i dole, ono, pola sata. Tako da ima i tekako osjetiš to. Imaš oni komandira koji su bili full prema meni, nemam ugrešen dušu. E, ali ima toga kao bukvalno da postoje ku u Americi, nemam pojma što su ljudi se dele po rasama na crnce, belce, kripse, blace, ovo ono, jesu, ili to funkcioniše tako ili... Pa gledaj, znaš kako, ono, okej, ovi Romi se drže s Romima uglavnom, razumiješ? Ti silovatelji, ti oni se međusobno zajedno druže, razumiješ? Možda tamo nema tih, razumiješ, ono, kripsi, blaci i tako to, razumiješ? Ali te, ovaj, jevi ga, ti za dela koje su, oni su uglavnom sve druzadno, niko neće se druže s njima, ko će s njima druže, razumeš, mora samo proćeš da ga, razumeš, i to je to. Tako da tu ima te kao podele i to je to, ono. Ovako ne, ja se družio, imao sam drugara koji on leži 40 godina robio, ono, nikad bolji momak, ovo ne bi bilo. Znaš to, kad mi je pričao neko napolju, pet toga kad mi je pričao, ja bi ti rekao, znaš, sine, si lud. Ma kak ima, full momci, imaš momaka koji su za ono ozbiljna dela, veruj mi, nerealna dela, nikad bolji momci. Sve će ti da, za tebe, tu, brat, naš koji. Stvarno tako. I pokazalo se tako. Da, e, ovaj, to onda prelaziš u Pančevo na kraju. Da, tu sam otišao, na par meseci sam otišao u Pančevo, tu doznam se ono posled, tu nas par ludaka, da...
kao da radimo u onom novom zatvoru, on sad, kako se zove, Alcatraz, ne znam ja, razumeš, ovaj novi zatvor u Pančevu, onaj u fullu, razumeš. E, mi smo bili u ovom u zatvoru u Pančevu, pa smo išli u taj koji se gradio. Mislim, već je bio izgrađen, samo smo morali unutra da ono, radimo i da nosimo i tako to. Tako da sam me posjećivo i taj zatvor, znam ga napravim tu zatvor. Sad se skoro otvorio, mislim, skoro ne znam ja, full zatvor. Tako sam bio tamo par mjeseci, razumeš, šljako, ono, kičma mi se raspala tamo, razumeš. I, brate, stiže dan, ono, kad sam, brate, ono, pičio, brate, kad sam dobio dopis da idem gajbi, znaš. I, ma, to mi je ludilo bilo, brate. To, kad sam dobio, show program, nisam verovao, znaš. Ja sam već dobio, ja zvao drugara koji mi je rekao da će da pošalju iz ove tužilaštva da ću da izađem, razumiješ. Ja nisam vjerao, to dok ne dođe, bre, ja ne znam da ću da izađem, razumiješ, to je. Više, bre, ne znaš koliko si unutra, mislim, koliko si unutra, ono, bre, kad će kraj. Reći sam, mi je to stiglo i da sam išao u centar Pančeva, sam išao, u taj, pošto ima dva zatvore, imaš otvoreni i zatvoreni. Oni su razdeljene, možda 2 km. I odlazim u centar Pančeva. Tamo mi se popisujem sve, puštaju me ovo ono i odvode me do kapije i sad kako je kapija, brate, kapija. S jedne strane se ulazi, s druge strane se izlazi. I bukvalno izlaziš, znači, kao u Knez Mihajlovu. To ti je šetalište, glavna ulica, brate, u Pančevu. Brate, ako stojim, tu izlazim, gledam ljude, onako. Brate, ja kažem, ono, znaš, ne moram da izlazim tu. Kažem, neko, sad ako pređem ovu crtu, ja sam sloban čovjek, ja da ovo kažem, komandiru, kažem, da, kao slobodni si. E, hvala, viđenje, prijatno. Prelazim, ono, zamišljenu crtu, razumeš, izlazim i s onim džakovima, ono, milion, onako, onih crnih, razumeš? I s njim tamo burazir i drugara, ono, trče, lodilo, razumeš, ono, nek prolazi ljudi tu gledaju te, ovaj te pita, pa koliko se mi, ono, znaš, ono, kažem ti, bukvalno ne znam, ulica, tu si izlazio, nisam mogu da verujem da to tako tamo, u Pančevu. I ovaj, brate, ma ludilo, nevjerovatan osjećaj, ne možeš da se sabereš, ne znam koliko da si ti uopšte, ono, na slobodi, da se ludilo je, verujem. Nije mogla glava mjesecima da mi se navihne na slobodu, brate, znaš. Šta je prva stvar koju si uradio kad si izašao na slobodu? Prva stvar? Ja mislim da sam, brate, otišao kući, ostavio stvari, okej, ono drugari, kad sam se video s njima, ostavio stvari i izašao sam, brate, i šetao sam sam kroz kraj. Mi veraš, brate, šetao sam, bleo, gledao, nisam mogao prosto da verujem da sam ono na slobodi, znaš. Ne može mozak da mi, ono, da skapira da sam na slobodi, znaš. Ludilo, znaš. To je, bukvalno, nisam pravio nikakve žurke, nisam pravio, znači, ništa. Samo sam tako išao šetao, naravno nailazio na ljude koji, ono, svašta te, ono, pitaju, svašta, ono. Ali sam, ono, kako ti kažem, ono, uživao, brate, u kiselniku, brate, slobode, brate. Eto, to je to. Bukvalno što sam prvo uradio. Kako je izgledala prva noć, ono, kad se probudiš ujutru pa vidiš da se nisi probudio? E, da, to je, bilo je malo paranoje, da, bilo je paranoje, znaš. Umeo sam, ono, u početku, da se budim noću, razumeš, i da tripujem da sam dalje u zatvoru. Ponov, nisi ti pa vidiš da nisi, razumeš, znaš, imao sam dosta je ostalo posledica, znaš, i dan danas, na neki način, razumeš. Jer jednostavno te stvari, ne kažu džabe, ono, znaš, niko ne izađe iz zatvora isti, razumeš. Na neki način, nekako izađe totalno ono, a ne, na mene je ostalo to posledice, te neke, otko znam, nemam pojma. Ali, okej, posle par meseci sam se, ono, mi naviku. Ali bilo je ludilo, da. Bilo je bugova u glavi i bilo je svašta nešto. I kreće, posle koliko kreće običan život, odnosno trka za time da obezbediš osnovnu egzistenciju? Da, onda kreće, da, to je bilo, baš teško. Teško je bilo ovaj kad, znaš kako, bez posla si, okej, tu su drugari, sve to stoji, ono, ali, znate, ono, već pošto 3 godine života, razumeš ništa, ono, stavio si u mestu, izgubio si, u stvari, 3 godine života, šta da radiš dalje, šta ćeš, znaš, ono, jebi ga, obeležen si. Za koliko godina si ušao u zatvor? 30, izašao s 33.
Ili 31 izašao 34, tako nešto, ne mogu nija više da povežem. Tako nešto. 30, 31, već tu 34 sam izašao, 33 i po 34. Tako nešto. I onda kažem ti, kada sam kako to što da radim, da zaradim, znaš, da krenem nešto da radim, da ovo, da ono, ali, znaš, opet gledaš što da radiš, sve su dobre mizerne pare, male pare, razumeš, pogotovo i u ovoj državi, da šta god da radiš, ti nije dovoljno. Pogotovo ti nije dovoljno kad si imao sve, brate, ni za što nisi mario, razumeš, ono, to taj osjećaj, ono, ne, vjerovatno. I onda krenem šta ću vamo namo, i iznajem ja stan, pomogu mi tu drugari, iznajmio sam stan, bio isto u Mirjevu, i ono, veruj mi da jedno vreme, ono, bukvalno nisam izlazio iz kuće, znaš. Malo sam, znaš, ono, volao da neko da blejem kući, da tu drugari da mi budu i to je to. Nisam izlazio, nisam ludovo, nisam ništa, znaš. I nije prošlo par meseci i ovaj, zaposlim se ponovo kod ovog drugara što sam se zaposlio pre zatvora, na ono, što malo nešto radio. Zaposlim se kao glavni menadžer u Square 5-u, na Trgu Republike, bukvalno. Zgrada Inex. Ovaj, zaposlim se kao glavni menadžer. I bilo mi je full, ono, krenuo normalan život, ono, našu devojku, počeo da živim s njom, znači, bilo mi je full, imao sam i super platu tu. Sve je krenuo od gleda. I, pratite, to je trebalo godinu dana, malo više, i korona, brate. Ono, mrtva korona. I šta prvo zatvore, razumeš, ono, klubove i te stvari, kafiće, vamo namo, i opet ostane bez posla. I, kažem ti, a imalo je tu perioda kad sam ja razmišljao,